Ej! Pazi koji zoom, lik! Prega! Ajoj! Ajoj, sad ću ja još dobiti. Nice! Koliko tih... Ej, ja nemam taj džumbus jastuk. Moram, ti si nas sad zeznuo, da? Daj mi nabavi taj džumbus jastuk. Sad uđeš unutra, ne bi zašao viš. Samo nekaj, samo nekaj. Moraš noge dizat. Čekaj se nekom pomalo baci. Legni, baci na leđa. I to... Jel te ruši? Čekaj, aj vučiš. Jel te ruši? Čekaj. Nemoj jako, pazi jako, nek umreću. Nećeš umret, pusti noge. Dosta, ne želim ja dosta. Treba se pustit. Sad se treba tigrat. Sutra, ajde, sutra može 100 puta koliko god. Kaj ti radi? A ne mogu s desno. Pa ne mogu. Sad će čika ti da ti sopremu. Isto tako da lupaš Aladinogu maglu. Lupaš. Uglavnom, Fić nam je ostao na snimanju Patrole ili tak nečeg. Znači, Fiček i ja idemo u kino, negdje, neki film gledat. Idemo gledat film! Shrek 5. Znači, doslovno smo išli u jedan dućan kupit kofer meni za put. I ženska mene pita kao koja mi je adresa. Ja sam njoj morao 100 puta ponovit, napisat na papir. I dalje nije znala kako da to nađe, jer niko ne može naći moju adresu. Ajoj. Sad se vi pitate sigurno, di ti je intro, buraz? Ja se mislim, nisam napravio intro, buraz. Uglavnom, poslije tog nisam ništa snimio do kina i onda su nas tamo našli neka djeca, onda smo pričali i to je ukratko to. Ajde dalje. Well, fuck. Kaj da? Živite u istom gradu! U Karlovcu živite oba. Kaj da? Oni su na selu. Karlovcu, a? Gdje se vidi? Hvala. Ajoj. Da snimim malo dečki. Ajde, kupite software. Imam vam nešto važno za reći, ajde kupite software. Ajde, visok sam ko ti. Da. Ja sam jako visok. Znači, slušajte me dečki. Da. Like, share, subscribe. Pa može. Bravo. Mislim da smo followi vlog. Trgali smo ovo. Ok, ekipa, ajmo sad napokon obaviti taj intro. Pa di ste likovlikice, ja sam Brune, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam već snimio onak pol vloga. Doslovno sad kad ovo snimam, to je bilo prekjučer. Ali nema veze. Uglavnom, ja sam smislio neki mali serijalčić za moj kanal. Jeste se vi ikad pitali kako bi zvučala neka strana pjesma na hrvatskom? E pa zato ću ja od sad imam serijal u kojem strane pjesme pretvaram u domaće. Uglavnom sam ću, ajmo reći, prevesti tekst na svoj neki način da ok zvuči i to ću vam otpjevati. Ovaj put ću otpjevati onak i odsvirat na gitari, a sve iduće pjesme ćete moći čuti baš ono snimane mikrofonom i tako. Ali dobro, idemo sad na ovu probnu pjesmu, sad da vidite kako će izgledati taj serijal. Prva pjesma će biti pjesma Perfect od Ed Sheerana. Prijevod sam napravio onak doslovno, skoro doslovno, tako da ako neki dijelovi nemaju smisla, kaj da radim. Evo ovdje na laptopu imam tekst i sad, ne znam, slušajte, gledajte. Bebo moja, u mraku plešem ja, u tvojim rukama. Bosna travi sad, slušamo našu pjesmu